počinješ da kočiš tek sad kad dođeš do linije. Ovdje ideš i onda kad dođeš tu počinješ da kočiš i staješ tamo. Znači samo ne smiješ da kočiš dok ne dođeš do linije. Onda počinješ da kočiš. Znači odavde pa do tamo smijem? Znači od linije kad dođe motor na liniju, onda počinješ da kočiš. Znači odmah, čim prođe liniju? Ili kad si na liniji ili kad dođeš. A znači do tamo treba da dođem? Točno, aha. Dobro. Ne mora da staneš ovdje, možda da staneš gdje hoćeš, možda da staneš i ranije malo. Znači, kod onog prvog kočiš blago i počinješ kad hoćeš, kod ovog drugog kočiš kad ovdje i staneš gdje hoćeš. Znači, ne mora ga, kod ovog drugog ne mora ga zavlačiš tu, možda staneš i 3 metra pre. Mislim, to kaže, to je toliko lako da... Isto kao ono prvo, znači čak i lakše. Da. I to bi ti bilo, znači, to su 4 radnje. Kad ovo završiš, komisija onda te zovne, ti staneš, oni te napravite radio vezu i onda ideš maršrutom koja ti je kompjuter odredio. Znači ti ideš ispred njih, oni voze iza, stavio si slušalice, oni ti pričaju levo, desno, tamo, vamo, ti to radiš, voziš i to ti je. Pokrenemo se. Sutra, imaš ti ni one ograničene minute na telefonu? Da. Imaš. Znači sutra ćeš da poneseš slušalicu i telefon. Kako mesete slušalicu? Za tvoj telefon. A mogu ono bežično, ne? Što hoćeš? Dobro. Možeš. I onda ću ja i ti da se postavimo vezu, ti ćeš da voziš ispred mene, ja ću ti da misli te pričam. Gdje voziš, šta ispravljamo, šta smiješ, šta ne smiješ. Pravila su 99% ista kao za motor. Znači vozi se, samo što kod motora ima neke, kako se vozi se malo bliže desne na to, znači neke sitne izmene, ali 99% isto kao za auto. Tako da neće da bude dobro. Znači idemo... Da ponovim ponovo. Da? Da ponovim ponovo sve? Znači sve, sad imaš sve 4. Važi. Evo je četvrta. Ne, šta se ponovio novo? Dobro, ponovit ću ponovno. Ma lagano je ovo. Ovo je možda kola, ovo je jeben. Eto, još sam se slušao pao mi je i opao mi je žut. Pao je zašto.
knaba i onda udari ovo. Ali dobro. Mora prešmati loši. A da probam tu četvrtu da probam tu četvrtu vežbu da uradim. Dobro. Ovdje, nego voziš i jedina je razlika što ne smiješ da počneš da kočiš dok ne dođeš, vidiš onu liniju. Naranđa, žuto kako se ne, belo ono što seče. Stani. Aha. Bez ovog stajanja i kočiš kad dođeš do onog čuna tamo što sam ga ja sastavio. A ja idem u ovom trakom ili ovom? Ja to. Okej, ja se pravo. Sve isto, samo što nemaš, kočiš kad dođeš do linije. Do linije čuna, zove kako hoćeš. Dobro. Ajde. Pa dobro. Morao sam još malo, da? Voziš. Dobro. Počinješ da kočiš tek sad kad dođeš do linije. Ovdje ideš i onda kad dođeš tu počinješ da kočiš i staješ tamo. Znači samo ne smiješ da kočiš dok ne dođeš do linije. Onda počinješ da kočiš. Znači odavde pa do tamo smijem? Znači od linije kad dođe motor na liniju, onda počinješ da kočiš. Znači odmah, čim prođe liniju? Ili kad si na liniji ili kad dođeš. A znači do tamo treba da dođem? Točno, aha. Dobro. Ne mora da staneš ovdje, možda da staneš gdje hoćeš, možda da staneš i ranije malo. Znači, kod onog prvog kočiš blago i počinješ kad hoćeš, kod ovog drugog kočiš kad ovdje i staneš gdje hoćeš. Znači ne mora ga, kod ovog drugog ne mora ga zavlačiš tu, možda staneš i 3 metra pre. Mislim to kaže, to je toliko lako da... Pa iskreno. Isto kao ono prvo, znači čak i lakše. Da. I to bi ti bilo, znači to su 4 radnje, kad ovo završiš, komisija onda te
zovne, ti staneš, oni te napravite radio vezu i onda ideš maršrutom koja ti je kompjuter odredio. Znači ti ideš ispred njih, oni voze iza, stavio si slušalice, oni ti pričaju levo, desno, tamo, ovamo, ti to radiš, voziš i to ti je. Koliko ima sve? Dobro, sutra, imaš ti na tvom, imaš ti ni one ograničene minute na telefonu? Da. Imaš. Znači sutra ćeš da poneseš slušalicu i telefon. Koliko mjeseci slušalicu? Za tvoj telefon. A mogu ono bežično, ne? Što hoćeš? Dobro. Možeš. I onda ću ja i ti da se postavimo vezu, ti ćeš da voziš ispred mene, ja ću ti da misli da pričam. Gdje voziš, šta ispravljam, šta smiješ, šta ne smiješ. Pravila su 99% ista kao za motor. Znači vozi se, samo što kod motora ima neke, kako se vozi se malo bliže desne na to, znači neke sitne izmene, ali 99% isto kao za auto. Tako da neće da bude dobro. Znači idemo... Da ponovim ponovo. A? Da ponovim ponovo sve? Znači sve, sad imaš sve 4. Važi. Ovo je četvrta. Oh ne, šta se dovoljno novo? Dobro, ponovit ću ponovno. Samo, ja. Ma lagano je ovo. Ovo je možda kola, ovo je jeben. Eto, vidim, zašto? Slušam pored vodu. Pao mi je. I opao mi je šut. Pao je zašto? Dobro, idemo još jedan. Podaniku. Dobro, idemo. Pao je.
znam da ovo nije bilo dobro. Nije bilo. No ja sam na polaganje. Ovo treći. Da, i sad se uvijek. Sada uvijek ako sam uvijek. Sada pane malo. Pa znam. Da mi uzmem sve. Evo da razumem. Jesmo mi ja to 10% samo.
kad desno da mi ušlo nego levo. A kao sad, ono, žive. Malo sam pre paljivo radio, ali dobro je sve. Dobro, sve. Opet to je sve sad. Ono koči, šta koči, nema jedan. Tako da.
This is bro. Provežbao sam osmicu dosta puta, mislim da sam sad naučio. Ne. Malo se dosadno, Nije nego... Dasi ga odmori neki minut, pa idemo to nam i domaći zadatak. Baci ga na nožicu. Dosta je težak. Težak je, nelogično težak. Ne bi to... Nesport. Znači skini kaci, Da. sedi tamo malo odmori jedno 5 minuta. Važe. Maki zadatak. A kad idem u grad? Neće. Alveć. A sutra isto možemo ili? Alveć. Aha. Pored linije, pipne malo, nema, ovo je sad. Opa, ovdje mi malo bude... Malo mi bude teže jer onda ovako i onda... Gledaj, ovdje kad ideš, kako bi rekao, uđeš malo ovdje kad dođeš. Dobro? Znači, nemoj da ga puštaš tamo, pa on dođe tamo. Aha, znači... Nego ga ovdje uhvati, A mogu malo... kako bi rekao, da ti ne bude veliki luk, nego da ti malo blaži. Pa to, ja mogu znači... Da ideš u liniju, ali znači ne ono pa ono. Aha, znači ja mogu malo ovamo Možeš malo jer... bližu čunu. A onda ako to radiš kao sad, može i tako. Ali tu treba dolaziš da... u situaciju da gubiš ravnotežu kao sad. Da. Ali znači ja mogu bliže malo čuna da mi bude lakše. Ali bitno je kad ideš bliže čuna, ali bitno je da odeš na ovu. Aha. Ti si malo prišao bliže čuna i otiš ovu. Znači, ideš bliže čuna, ali pobegni ovako. Aha, okej. Važi. Zvežno si. Na liniju. Isto kada kad je. Dobro. Nema veze. U početku to... Da, dok se ne naviknu. Evo. Znači, neće bude zima. Da. Nisam ovako, možda nemojte to, gledaj, to je normalno svi tu u početku, znači ono, međutim posle jedno 2-3 časa kad se oslobodiš, zato je ova radnja služi, da se stekne osjećaj za to. Ona stičeš malo ljuljanje, znači, a ovdje stičeš ovo baš. Nemoj da razmišljati, će bude dobro sigurno. To kad završi ovo, samo 3 ranjeve ili? Ima još jedno isto stajanje ovdje, a to ti je slično kao ona prva što aha, okej. Samo ideš bez stajanja ondje. Aha, i onda... Kod ovog prvog imao si jedno stajanje, pa drugo, ovdje ideš direktno na stajanje. Aha. Onda pravo. Skoro iste radnje. Da li da probam sada ponavljam sve 3? Sve 3. Znači, jedna, druga, treća, nema veze da su dobro ili nisu. Jedna, druga, treća, znači to ono... Da ponavljam, Znači, jer svaka radnja ima neko značenje. Kod prve radnje vežbaš kočenje i polaze. Kod ovih radnja vežbaš ravnotežu. Znači, i malo si mi, još uvijek si mi... Ja sam malo, pošteno. To se podrazumijeva. Znači, šta si? Znači, trudi se da ti ramene i ovo, da budu, a ti si mi još uvijek, čim ti dižeš gore, čim ti vidim da si podigao, znači, još uvijek si mi nategnut. I ono, znači, cilj je da to bude ono, opušteno, da. Znači, ruke do labao, znači da vidim da lantaraju, što bi se rekao. Da. A to će dođe vremena, neće ti. Važi. Kada ćemo pravo staviti u gradu?
samo stalno ti je na granici, stalno ga hvataš. Samo se lako ga uspori i ti ga sve stalno stižeš ga, ali stalno ga juriš. Znači, nema veze ventilator uopšte. Znači, samo ga sad lako uspori i onda ovako ti ga stalno savijaš da će ti pobegne ili neće. Malo ga uspori i stižeš sve. Vidiš, to bi ti bila treća radnja. Prva, druga, treća. Idemo sad, vrati se na početak pa će da sastavimo sve te tri radnje jednu za drugu. Važno. To. A da se čeka malo vatra da se... Neko samo, onda ventilator da hladi. Aha, važno. Znači ti te dom uključio, ne bi veljao da ventilator da uključio. Aha. Da to hladi i pustio. Znači da... Aha. Važno. Da idemo odande? Ne, odande. Okej. Idem. Da. Nema pravilo, možda hoće. Aha, okej. A kako sad? A sad? Čekaj, sve treće. To je... Bude treće, da. Pa trebamo damde. Levero, a sad ovu treću. A sad ovu treću. Aha, a ja ne idem odande do tamo. Pa za na osmicu. Jesi radio, nisi? Nisam. Odavde kad završiš, kad ideš od ozdu, kad iza kamiona izađeš. Aha. Odande ideš i ulaziš između ona dva čuna. Odavde? Baš ovde. A znači mogu bilo gde? Bilo gde, znači napraviš ovde i bitno je da uđeš između ona dva čuna. Aha, hoćete da vidite to do prvom paro? Aha, to. Sve. Šta? Aha. Sad ću prvom ponovo. Da prvom ponovo ovako sve. To više ga raširi. Aha.
je četvrta vežba. Ima 4 vežbe, čekaj. Nisam, ovo ti je četvrta, gledaj sad. Ajde. Četvrta ti je do kampa. Evo, gledaj. Sutra idemo u grad. Samo polako moraš, kako ti je Gane rekao. Da, polako. Zbog milicije i zbog svega. Znam bre, pa da. Ej, Ćale. Sutra idemo u grad. Ako, pa dobro, znači da znaš, voziš malo, pa ajde. Ajde još. Koliko sad je? Super, ajde. Ništa dok Gane ti ne kaže, ajde vežbaj. Čekaj da ukrenem. Ne, tamo. Dobro. Oj, malo noga. Ili do tamo. Gledaj sad.
hoćeš da ti pokažem kako znam. Ajde. 4 vežbe, naučio sam sve. A? 4 vežbe, da vidiš osmicu kako radim profesionalno. Ajde, bravo. Gledaj. Polako. A polako. Ajde. Ajde. Dobro. Gledaj sad osmicu. Ali samo polako. Pa polako, gledaj sad osmicu.